Pozdrav gameri, ovo nas u novom tutorialu u kojem ću da vam pokažem kako da napravite stolić za vaš Android telefon dok još ujedno i snimate. To vam izgleda nekako ovako. Sad ću da vam pokažem kako to pravite. Vidite kako telefon mirno stoji. Samo će ispod trebati vam neka podloga kao guma da bude, da vam se ne bi ovo klizalo. Vidite, ne kliže se uopšte kad telefon stavite. Ovako, šta vam treba? Trebaju vam makaze. U svakom tutorialu će trebati makaze, samo malo da zaokrenemo. Trebaju vam makaze i treba će vam komad kartona. Bilo koje kartona. Sada ću samo da održim, samo malo. Evo, to izgleda nešto nekako ovako. Bilo, znači, koji ja sam od bloka uzeo. Samo malo morate da izravnate. Mora da bude ravno. Ovako. Mora da bude ravno, kao sad. I uzet ćete i stavit ćete ga na pola. Gledate da ćoškovi budu fino spojeni. I kada završite, to izgleda ovako nekako. Sjećete ovako, samo malo ovako ukoso sjećete. Ovako i ovako. I sada ovo ovdje u sredini što ste osjekli, ovo ovdje, ovaj mali dio sklanjate. Skroz ga sklonite, osjećate ga, da vam ne bi smetao. I to izgleda ovako. I sada stavite na neku gumenu podlogu. Evo ovako, samo malo da okrenem fino. Stavite ovako i to će ovako da vam izgleda. Znači predobro je, nije teško da se napravi. Ovako izgleda. Ja ću, ovo mi sad ne treba, ovi komadići stari. To vam neće trebati, tako da nadam se da vam se svidio klip. Ako vam se svidio klip, subscribeujte, lajkujte, šerujte, komentarišite šta još da snimim i to je bilo to. Doviđenja.